I pozdrav svima i dobrodošli u novu epizodu Clash of Srbe, sa vama je Vlada Rajnić i ljudi, danas igramo Clash of Clans. Tako ljudi, danas igramo Clash of Clans i danas smo u Builder Hall selu i kao što ste vidjeli u naslovu klipa, Nightwitch su tu, znači prave se, tačnije napravljene su Nightwitch, vidite, ceo lot je pun, slot ili lot, kako već, a... Što se tiče upgradeovanja, Nightwitcha, idu na level 8, znači bukvalno svakog dana ih upgradeujem da budu što jače, jer kada su mali level, probao sam da napadam sa malim levelom, znači čim sam ih dobio, toliko su napadi loši sa njima da ne znam ja šta, znači slepi miševi koji spušta su, znači bukvalno od jednog hita umiru, Nightwitch da ne pričam, znači baca mortar jednu onu loptu i to je to, razumete. Tako da, moramo, znači u napadu, kada idemo sada s Nightwitch, pazimo se malo Firecrackersa za slepe miševe, ne toliko, ali ono, također Roasted nam je tu kritičan, ali najbitnije da sa Nightwitch idemo od iza, znači da prvo ide Battle Machine, pa one da idu iza njega. Znači, idemo da probamo taj napad, ne znam koliko ću da uspijem jer su level 7, tako da moramo da pazimo šta je ovo, kakva je ovo baza, brate. Čekajte, ajde ovako polako da vidimo šta ovdje. Znači, možemo s ove strane ovdje da napadamo i da li može se još neke, pa ne. S ove strane najbolje. Da odmah sklonimo ove firecrackers, a ovo ćemo na kraju ove balone. Ajmo ovako samo jednu Nightwitch s ove strane, čisto da skloni ovo i idemo Battle Machine ovdje. Puštamo ovdje dve Nightwitch, dve ovdje i dve u sredinu. Ajmo Battle Machine ovako i ovdje Nightwitch. Dobro je, idemo, znači Battle Machine je krenuo na... mora da skinemo ovi betovi. Vidite, nisu uopšte loši ovi slepi miševi, dobro skidaju, samo na level 7, a šta će tek biti kada će da se upgradeuje na level 10 Witch, a da ne kažem tek na max level, ne znam da li mogu uopšte na Builder Hall level 6 da upgradeujem na max, ali vjerovatno do 12, ne znam da li je 12 max level, ali mislim da nije, mislim da je 16 ili tako nešto. Kao što vidite, Witch ovdje strategija je dobro urađena, znači 75% što nije malo jer su mi level koji sam rekao 7, ne da 7 i idu na level 8, znači otprilike sad ćemo idemo 80%, u stvari 78. Dobro, to je to, nije loše, ja se nadam da smo pobedili ovu rundu, ako nismo nema veze, ali vidite da je ova strategija, pa možemo da kažemo i uspješna, ovo je 74% i nije uspio, za malo, 4% je falilo da me pobedi, ali dobro, dobro je, idemo Victory, 30 trofeja, idemo još neku rundu, ovo je bila, pa ajde da kažem, laka baza, nije toliko bilo teško, idemo sa, da vidimo sad sa koje strane možemo da napadamo, znači ovaj roster nam je kritičan i ovdje su ove trupe koje čuvaju, tako da možda je bolje sa ove strane, evo ovdje Archer Tower se upgradeuje, tako da možda je bolje sa ove strane da se napada. Da vidimo šta još ovdje ima od mana, pa prilike to je to, nema mnogo mana. Ajde ovako, idemo Nightwitch ovdje i Nightwitch ovdje, znači hoću da skinem ove glupe stvari koje su sa strane kako ne bi Battle Machine skrenuo i da ne skrene tamo gdje ja neću jer će samo da kruži oko baze i ništa neće da se desi. Tako da, idemo Battle Machine ovdje, roka, dve Nightwitch, čisto da skinu ove trupe, idemo, to je to, to je to, sad ruši zid, to je to, ruši zid, idemo polako, idemo Nightwitch sa ove strane malo. To je to, ajde samo da prodre u sredinu ovaj. Ne, znači, neću Cannon da puca u Nightwitch, pucaju u Battle Machine, nemoj u Nightwitch. Ne, ovo je fail, ovo je najveći fail do sada. Pogledajte koliko su, koliko sam zezao da su Nightwitch bukvalno pogodile i Cannon i sve, svi su u nitro. Nema veze, a gledajte koliko bi bilo dobro da su Nightwitch sad ostale žive, znači, lagano bi poskidao sve. Uzao sam Builder Hall, znači uzao sam ovu glavnu stvar, znači barem opet 70% bih uspio sa Nightwitch, znači ne mogu da verujem da nisam mogao da
Prepostavim da će ovo sada se desi. Ajmo još jednom, ajmo još jednom. Da vidimo sad sa koje strane bi bilo pametno da se roka. Znači roster je opet ovamo. Ova strana možda. A ova... Ajmo da probamo. Ajmo da probamo ovako. Ovako. Znači ponovo kažem, Night Witch prvo pusti ili jednu ili dve. Čisto da skinu ove stvari koje neće da remeti Battle Machine. Kako ne bi failovao i ne skrene sa strane i bukvalno ništa da ne uzme sa... od procenta, tako da, evo da vidim, znači... Witch mora malo da skine. Dobre. Elixir Collector je skinula. To je to, Battle Machine je pušten. Idemo, idemo Night Witch. Night Witch sada nema ko da dira, samo da Battle Machine meni sad ne umre brzo. Znači sad je to bitno jer baza je poprilično dobra i jaka, kao što vidimo. Battle Machine je lako pao. Ovi slepi miševi dosta skidaju, kao što vidite, i mnogo ih ima i brzo skidaju. Samo na level 7-ci. A šta će tek biti kada su level 10, ja ne znam. Znači, Night Witch je jako dobra trupa u noćnom selu. Isto i Witch u glavnom selu je isto dobro. Bomba je sad ovdje sve uništila. 40%, 39, 40, tako nešto. 39%, on je 48, nije mi mnogo uzao jer i moja baza nije toliko loša za odbranu. Idemo još jedan napad, znači moramo da nađemo tu gdje se krije mana u bazi kako bi mogli da uzmemo što veći procenat. Ajde vidimo ponovo. Roaster je znači s ove strane, znači roaster ostavljamo za kraj. Znači, možemo da bacimo ono Battle Machine, ovako, i Night Witch sa obe strane, da ne remete Battle Machine. Znači, Battle Machine mora da mi puca u sredinu. Ajde Battle Machine, molim te, idi u sredinu. Samo skreni, i to je to. Ovo je također dobra baza. Znači, nema šanse da se mnogo skine sa Night Witch. I Battle Machine treba da se upgrade-uje, ali opet, kažem, nije ovo uopšte loše koliko može da bude kad je mali level, znači Night Witch je odličan za ove napade. Ajmo da vidimo šta kaže on, koliko je skino, da vidimo šta kaže 36%, ostalo mu je samo Battle Machine, mislim da će ovo da bude laka pobjeda. Vratimo se mi ovdje u glavno selo dok se to radi, trenutno sam u klanu koji se zove Paklena Srbija. Ima nas, sad ću da vidim, 49, znači klan je prepun, nema tu šta da se puni više. Juče sam ušao u klan, tako da bukvalno ništa ne znam, ni članove, ni ništa. Znači pisao sam malo pre Kolidru nešto da ga pitam, nije mi se još javio da li igra ili ne, pojma nemam. Tako da, za sada sam tu sa njima. Taman malo da boostujem klan, šalim se, klan je već, kažem, pun, tako da nema potrebe za boostovanjem ili ne znam šta. Ali, da, vidite da smo pobedili u noćnom selu. Uskoro možda bude i moj klan, nije to sigurno, ali možda, možda, veliko možda. Samo dobro da razmislim kakav klan to da bude i koliko ću ja biti odgovoran za taj klan. Tako da, idemo ljudi, još jedan napad. Gledamo sa koje strane ponovo da napadamo. Znači, neću više toliko da razmišljam, ovdje sad može lagano, pošto nema mnogo stvari sa strane koje će da smeti u Battle Machine-u. Idemo Night Witch, rokamo. Znači, treba mi Battle Machine da bude level 6. Biće to malo bolje. Upgradujem Night Witch, bit će novi update sa Night Witch strategijom i vidjet ćete koliko će u stvari bolje da bude ovo. Znači, sad je ovo samo proba i vežbam bukvalno za bolji level Night Witcha. Kažem, znači nema šta, ove strategije sa Night Witchom su odlične, koliko one jako skidaju sa ovim malim miševima. Ovdje sigurno gubimo jer smo 37% samo uzeli, lik nema šanse da uzme manje od toga, znači 62% je uzeo. Znači, koliko za jedan dan i 6 sati ide level 8, znači dok ne stignem do level 10 ili
Level 12, ja mislim da možda level 12, nisam stvarno siguran. Ček ti vidimo level 12, da mislim da može, mislim da može. Najviše je level 18, znači ima tu tek da kidio, ali to treba baš baš mnogo da se čeka. Taman mi je ovo odgovaralo što padam sa trofejima u noćnom selu, jer bukvalno su baze sve teže i teže, kao što ste sad sami vidjeli, znači imao sam 2200 trofeja, mislim, i bukvalno je sve teže i teže da im se skida selo, da im se skidaju ove stvari, ali evo, ja krećem još jednom, uporno hoću da pobedim, ali teško ide sa malim levelom na Twitch, ali idemo još jednom pa ćemo da vidimo. Idemo ovako, znači Battle Machine, sa strane malo na Twitch, da skinu ovo. Ajmo skiditi tu, dobro. Dobro, ne bi trebalo da skrene, to je to, krenuo da rušim zid. To je to. Da li je moguće da je krenuo sa strane? Da li je moguće da je krenuo sa strane? Ja ne mogu da verujem kako i zašto se sad ovo desilo. Kako se desilo ovo sam? Ja ne mogu da verujem da je krenuo sa strane. Ne mogu da verujem. Pa nemoj to da mi radiš. Idem surrender, znači ne mogu da verujem šta je sad lik uradio. Koliko je on skinuo ovdje, znači skida Builder Hall 62%, znači ja ne mogu više, krenuo sam da se nerviram s ovom Night Twitchu kad igram. Znači čekam da upgradeujem na veći level i tek onda igram s Night Twitchu, znači neću više da igram ovako jer samo gubim glupe trofeje, mislim iskreno nisu mi toliko bitni, ali znači gubim za džabe, neću da osvajam nikakav loot ovako s ovom strategijom, ali ljudi, Night Twitch je po mom mišljenju odlično samo da se upgradeuje na veći level jer imaju mnogo, mnogo jake moći, kao što je to ispuštanje ovih slepih miševa i brzo pucaju, samo što da im se poveća malo damage, znači attack damage i bit će sve okej. Tako da ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa, ja se nadam da mi niste zamerili što sam ovako failovao s ovom Night Twitch strategijom, ali i sami znate zašto, tako da, ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da vam se svidio, subscribe, like, share i vidimo se u sljedećem. Pozdrav!